Dobro jutro, dobri ljudi, dobrodošli još jednom u razvlačenje. Tu smo negde oko 29. Lagana priča, Iva. Tako je, doktorica Ana. Doktorica Ana, naša draga gošća danas iz klinike... Vlasnica bolnice Ana Life. Tako je. Klinika ili bolnica? Bolnica. To je to, bolnica. Bolnica. Za privatne ustanove to je najviši rang. Sledeća je univerzitetska klinika, to ne možemo da budemo. Dobro, pa da. A i ne želimo. A i ne želimo. Zašto bismo? Pobog! I ovo je... Može li bolje od ove? I ovo je da ostane. Da, jeste. Evo ja sam... Ana, dobrodošli. Bolje vas našla. Da. Hvala što ste ustali ovako rano da nam se pridružite. Pa, možda je rano, možda i nije. Kažu ko rano rani, ceo dan je postan. Jeste, jeste. Ja sam pozvala Anu baš zbog toga što pričamo o plastičnoj hirurgiji. A znam da Ana Life bolnica je jedna od, ajmo reći, za mene najbolja bolnica. Ja sam odlazila u tu bolnicu na neke estetske zahvate. Dobila sam mnogo upita gdje sam radila korekciju grudi. To je baš u ovoj bolnici u Zemunu. Sad, Ana, da te pitam, sada je pandemija i korona. Da li je posao, da li ima posla ili je smanjeno? Kako sada funkcionira? Pa, na našu sreću i na sreću naših pacijenata, posao se nije promenio. Taj ritam je isti, možda čak i za nijansu veći, zbog toga što pacijenti sad, recimo, imaju dosta odmora, uslovno rečeno, rade od kuće i onda koriste vreme da neke korekcije urade dok ne počnu aktivno da rade, dok se ovaj haos ne završi. To je istina, to je istina. A reci mi, da li se smatra, ne znam, neke male korekcije na licu, tipa hialuron, botoks, ne znam, da li je to estetski zahvat ili su to samo neke, ajmo reći, kako da ih to nazovemo, ti estetski tretmanšići, kako to da kažemo, koja je razlika? Pa, po pravilu, po zakonu, a i za samog pacijenta, krajnji benefit, sve što se radi na licu, ako pretpostavlja bilo kakav ubod, što je znači invazivno, to znači invazivno. Šta znači invazivno? Invazivno znači igla. Igla, dobro. Sve što to podrazumeva, to treba da radi lekar. I to lekar koji je za to obučen. U najnižem, u jednom specifičnom delu je to dermatolog. Sve ostalo treba da radi plastični hirurg. Da. Danas je to liči na kantu za đubre. Ja stvarno nemam drugi naziv, nažalost. Ana, nemojte me vređati. Šalim se. Zato što je dato sa nekim kursevima, što je opet nedopustivo, da ljudi koji imaju obrazovanje za nešto drugo, što se zove kozmetika, što se zove čišćenje lica, što se zove nega lica u smislu krema, nekih, ne znam već šta ima, paranja lica i tako dalje, pilinzi, da oni rade botokse i hialurone. To može da napravi veliku štetu pacijentu, pa u krajnjem slučaju i tom kozmetičkom salonu koji može da povuče konsekvence zakonske. A kod nas to rade svi. Kod nas se to radi. Mi sad dolazimo, polako ulazimo u nivo Brazila, gde je najveći broj intervencija, gde se radi po garažama, gde se radi neprijavljeno. Nama konkurencija ne smeta, odmah da se razume. Meni ne smetaju ni loši lekari, ni kozmetičari koji misle da su plastični hirurzi. Jer mi imamo sasvim dovoljno pacijenata, zahvaljujući lepoticama kao što ste vi, koje su naš brend, jedna vrsta brenda, mi imamo zakazano do jula, avgusta meseca. Tako da ja to ne govorim zato što se ljutim na konkurenciju. Ja samo kažem da je šteta za pacijenta najveća kada vam botoks radi neko ko ne zna da treba da bode. Botoks nije ona botoks žurka gde vi uzmete, prvo da ne pričamo o tome šta je to. Jedna prečišćen toksin i tako dalje, on se upotrebljava u ostalom i kod lečenja tortikolisa, to je bolesti vrata kod dece kad je ušinut vrat, ovako kako ja sad stojim, kod glavobolja, kod preteranog znojenja. Znači, on ima svoje mesto i on je registrovan u Alimsu. Više struku namjenu ima.
Tako je. Dobro. Ali za ono što se koristi u plastičnoj hirurgiji, da se ispeglaju bore lica ili ove smelice i tako, to tačno morate da znate anatomiju mišića, a to kozmetičari ne znaju. Jeste, to se desilo da ljudi znaju pre nisko staviti taj botoks gotovo kod obrve, da onda oko izgubi mišić i spade dole, ali tako je, sam pravi. Sad da je tu doktor Arsić, a on se izvinjava, puno vas je pozdravio, bio je dežurni i možda još nije ni stigao kući. Ovako, znači, ako znate anatomiju mišića, tačno treba da znate gde bodete da on svojom taj toksin, botulinum, povuče taj mišić u kontrapravcu i onda da vi imate taj željeni efekt. E sad, da se mi vratimo na one koji znaju to da rade, kao što je doktor Arsić i svi ostali plastični hirurzi u gradu, ja sam sigurna da znaju to lepo da rade, sa tim malim korekcijama mlada žena, evo recimo lepotice kao što ste vi, one to mogu fino da iznijansiraju i da izgledaju stalno sveže i da nekako zaustavljaju tu genetiku, sunčanje. Sunčanje je najveći neprijatelj kože, iako je prijatelj za vitamin D, tako da imamo tu neku... Da, moramo malo da izbalansiramo, malo i da se sunčamo, a malo i da štedimo kožu. Ne valja da se previše sunčati. Pa moraš imati one uvijek... To sam ja onda ovako užasno izgledom. Za zdravlje treba se sunčati. Aha, ali za kožu ne? A za kožu najveći neprijatelj kože je sunce, zato što koža brže stari. Ja bih rekao da su za kožu najveći neprijatelji oni ljudi što su skoro popalili onim devojkama face. Šta se tu desilo? Koji je to zahvat? E, pa to je ovo što smo sad pričali, da neuki ljudi, devojke... Šta je to tačno? Šta se time pokušalo postići? Znate na što mi se... Znam. Pokušalo se postići da se iziritira koža, da se napravi rana, jedna mala ranica, minijaturna, koja će posle toga, pošto je priroda savršena, ona kaže, aha, neko me je napao, sad ja pravim novu vezivnu tkivu. Ali opet, kada to radi lekar, onda uvek ima u hirurgiji, i to je jako važno da svi znaju, svi vaši gledalci da znaju, u hirurgiji, pa i u plastičnoj hirurgiji, postoji rizik od efekta koji se zove komplikacije. To je rizik i komplikacija. Znači, ne pričamo o lekarskoj greški. Da. To je nešto što radi slučajno ili neznanjem lekar. To je nešto drugo. Da. I za to lekar odgovara. Znači, nije uradio nešto po pravilima medicinske struke. Da. Ne zna da operiše, drugim rečima. Tako. Ne zna da operiše. To je jedna stvar. A rizici i komplikacije su druga stvar. Uostalom, znate i sami šta treba sve da potpišete kad ulazite u taj proces. Naravno. I potpisale su i te djevojke sve te papire i evo šta se desilo da kozmetičarka je ulazila u nešto mnogo rizično. Djevojke su potpisale rizike i komplikacije. I to je taj stručni deo. Ali ko je to radio? Kozmetičarka. To treba da radi doktor. Neko ko upravo... Ja stvarno ne znam o tome ništa. Međutim, samo je pitanje da li taj aparat, onaj početak naše priče, invazivno sredstvo. Da li smeju da koriste kozmetički salon? Ako oni smeju da to koriste, onda ulazimo u galimatijas tih... Taj aparat smiju koristiti kozmetičari, ali ne na način na koji ih je ona koristila. To je plazma pen koji u dodiru sa kožom ispušta... Jeste sigurni da to smeju da koriste kozmetički salon? Smiju. Ali ona je radila nešto potpuno krivo. Onda je stručna greška. Ona je palila kožu, meso, gotovo hrskavicu. Ona je s tim aparatom smanjivala nos gdje je ljudima to nastavila takva krasta da je poslije toga si upalilo mnogo toga. Ona je baš uništa, to je baš ova brazilska što je bilo prije već tjedan, dva, već dva tjedna se proteže po svim novinama, po svim vijestima. Vidjela sam, da. To je to. To su stvarno ožiljci. Ona je radila ožiljka, to se ne radi tako. To se radi točkica po točkicu da se skuplja koža i tako se radi facelifting, ali ona je peglala po brene. I pritom ne možete facelifting uraditi na taj način. Zato što je sve to limitirano, malo je bolje od onog takozvanog dermabradera. E sad kad to zloupotrebite dobijete nepopravljiv rezultat. Ja sam sigurna da ćete za letovanje izabrati pristojan smeštaj. Sigurna sam da ono što obučete, da ćete se potruditi da u skladu sa vašim mogućnostima bude pristojno.
A kad radite nešto na sebi, što nije, što ne morate, znači to nije urgentna medicina. Vi nemate upalu slepog creva pa da morate hitno da idete kod hirurga. Nego hoćete da budete lepši, mlađi, mi u godinama, vama je samo sveži i tako dalje, da korigujete nešto što je priroda malo, da kažem, poigrala se. Zaista je najvažnije da izaberete ko će to da radi. Cena ne sme da bude. Mi znamo za to. I Ana Life se potrudila da po cenama bude vrlo prihvatljiva. E, to sam svima rekla. Kada se pitaju, recimo, cijenu, koju ja kad kažem cijenu, ljudi ostanu zaprepašteni koliko je prihvatljiva. Mnogo je prihvatljiva cijena. Ako im se ne sviđa, vi kažete odmah 1000 eura više i vi uzmite tu razliku. Čekaj, to ne mogu govoriti sada. To ćemo poslije emisije. A recite mi, koje sve estetske zahvate najčešće žene odlučuju se na te estetske zahvate? Koje točno? Pa ubedljivo, broj jedan su dojke. Grudi. Dobro. Da, grudi. Doktor Arsić to radi, i to radimo već 10 godina, taj jedan, da kažem, najsavremeniji način. Zašto je različito od ostalih? Kada on stavi taj implant, žao me što ga nisam donela, ali nema veze, ispod mišića. To sam teo da vas pitam, da li i dalje to po tom principu implanta? Mene je to zanimalo, samo vi nastavite. Slušam vas, ja pomnem. Jeste, znači ovako. Kada implant, a sve su to kvalitetne stvari, nema studije naučne koja je pokazala da može da napravi nešto što se žene plaše kao što je karcinom dojke, znači rak dojke. Ne postoji studija koja je rekla da to može da izazove. Bilo koji implant što mi koristimo, koristimo te najbolje, najsavremenije i najkvalitetnije, to znam. E sad, znači ta tehnika koju stavi doktor Asić ispod mišića delimično, odvoji je od žlezde. Za mlade žene je to jako važno. Zato što će moći dojiti i kad može imaju... Može da doji. Da. Kad ostari, može da radi mamografiju. Tako je. Neće večno biti mlada. A kad se stavlja onaj klasičan sistem i ko ne zna, ispod žlezde, taj sam prvi ja ništa, imala. Vi ste imali ja to. Ja sam imala taj prvi sistem ispod žlijezde gdje nisam ni znala, pošto je moj doktor prvi, nebitno koji, mi je rekao da je stavio ispod mišića. Kad sam došla kod vas, kada je doktor Arsić to otvorio, vidio je, shvatio je da uopće nije ispod mišića, nego ispod žlijezde, i onda je tek išao ispod mišića i zato me toliko to bolilo i trajao je... Zamislite kad vam neko seče pektoralni mišić. Vi trenirate. Ma joj, zamislila sam. I vidite u teretanu? Naravno. Kako je žena primetila da ja treniram i idem u teretanu? Jel vidiš? Joj. Tako je, pa idemo zajedno, pa vidi se da treniramo. I zamislite sad ovaj pektoralni mišić vaš. Da, pektoralni. Da neko uzme pa da iseče. Da li bi to bolelo? Siguran sam da bi. Ali žena je u stanju da istrpi sve. Mada ima dosta muškaraca koji... Jel dolaze muškarci kod vas? Da. Šta rade muškarci? Mladi muškarci rade dosta smanjivanje dojki, vađenje žlezda. U kojem smislu smanjivanje dojki? Pa imaju neki muškarci koji imaju dojke, pa onda smanjuju. Ginekomastija se to zove. Masno tkivo se razvija pod uticajem hormona kad je dečak mal. Kod nekog to ostane kasnije i onda njemu predstavlja veliki problem. Mi smo baš na jednoj televiziji pričali kako je majka dovela dečkića studenta. Ja mislim čak da nije bio ni student, jako povučen, sidljiv, bez devojke i tako. I doktor Arsić, znači to se istopi masno tkivo oko žlezde. Ako je žlezda kao kod devojčica u pubertetu, onako, da tako kažem, izražena, onda se i to delimično vadi, ali opet i tu je potrebno veliko znanje, zato što kada se izvadi cela žlezda, onda se ona uvuče unutra, pa onda imamo komplikaciju koja je ružna. Ali doktor Arsić to radi na jedan specijalan način, mislim, apsolutno najsavremeniji, da iseče deo žlezde oko bradavice, deo žlezde, i onda se to fino sve zaravni. Ta majka je došla posle kod nas zbog svojih nekih drugih problema, pošto mi imamo operacije, recimo, iz opšte hirurgije, kao što su operacije hemoroida, ne znam, ortopedija, fancy operacije, sportske, ali nije samo za sportiste. Ja ću na te sportke doći. Da. Ne treba lakat koleno, to samo ako je povreda, jel? Ili ne znam šta. Ali, taj mladić, kod koga se korigovale te dojke koje su bile takozvane ženske, on je na fakultetu postao briljantan student, izlazi, ima devojku,
potpuno drugi čovjek. Znači, to znači negdje samopouzdanje popravi. Svaki estetski zahvat može da promijeni i ulije samopouzdanje u žene. I tako isto tako i u muškarca, tako? Nisam sigurna da postoji osoba koja će otići kod plastičnog hirurga, a da nije želela da izgleda lepše, odnosno srećnije. Tako, da. Jedna gospođa, sudija, došla je na korekciju grudi. Dobro. Znači, možda je nekih tako 40-ih godina i stalno je želela da ima velike, mislim, normalne grudi, imala je male. Kad je uradila operaciju, ona je bila u šoku. Ja hoću da vadim, ja ne mogu, molim vas, izvadite. Stvarno? To je bila panika. Mi smo rekli, prvo, ne možemo odmah, naravno, zato što bi to bila stručna greška. A drugo, sačekat ćemo skidanje konaca, pa onda ćemo jedan period, pa ćemo da vadimo. Naravno, do toga nije bilo ništa. Naravno. Žena je izgledala 10 godina mlađe. Ja sam je pitala da li je još negde bila. Ne, kaže, ja blistam od zadovoljstva. To je to. Ja znam po sebi koliko sam ja u mladosti i bila, ajmo reći, manjak samopouzdanja mi je to unosilo. Znali su me čak i zezati da, ne znam, da ne nosim lančić, ne bi znali koja mi je prednja, koja je zadnja strana. I ovo... Ili kad skočiš u bazenu, skočiš dasku.